dobrodošli na predizborni miting liste Patriotskog bloka Srpske radikalne stranke Pokret Obrazi naš. U okviru predizbornih aktivnosti Srpska radikalna stranka je održala skup u centru Požarevca kako bi građanima ukazala koliko je i zašto važno izaći na glasanje 16. marta. Prisutnim građanima su se obratili visoki funkcioneri SRS-a kao i gosti.